Vide li ljudi u Evropi to pogoršavanje svog životnog standarda i da toliko zavise od Amerike? Vide li ljudi u Evropi da su sve firme, veliki konglomerati, otišli u Ameriku? Vide li da će Amerika, spašavajući svoju ekonomiju, zgaziti evropsku ekonomiju? Sigurno da ljudi vide i zbog toga se dešavaju ove promjene u Evropi sada tokom ovih izbora u raznim evropskim zemljama. Međutim, Evropa i Evropska unija su veoma zavisne od Amerike, najviše vojno, ekonomski, naravno i ekonomski, i veoma je teško iščupati se i ti kandži Evrope. Mala je politika Evropske unije se malo promenila tokom prvog mandata Donalda Trumpa, gde je Evropa pokušala da na neki način povrati taj ekonomski suverenitet. Pričalo se i o vojnom suverenitetu. Međutim, Evropska unija je veoma, veoma zavisna od američke ekonomije. Ono što ne ide u prilog Evropi je također i zavisnost od Rusije, od ruskog gasa i od energenata, sem Francuske, koja najvećim delom energiju dobija iz nuklearnih elektrana.